Dobar dan, pratite Hroniku okruga za 29. jul, a u 18.30 je 35 stepeni u Pirotu. Pravo lice leta ovih dana ponovo posle onih padavina pre nekih 20-ak dana. Avgust se zahuktava što se tiče visokih temperatura, odnosno prognoziraju se za početak avgusta i dalje visoke temperature kao i ovih poslednjih dana u julu. Ono što brine lekare je usporena imunizacija protiv korona virusa. U okrugu se pre nekih par meseci dnevno vakcinisalo na stotine građana, poslednjih nedelja taj broj broji se u desetinama, kažu iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. To je samo jedna od tema Hronike koja je upravo počela, ovo su ostale vesti dana. Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj sa 1,8 miliona dinara podržao aktivnosti Start-up centra. U Pirotu vakcinisano više od 50% stanovništva, ipak nedovoljno za kolektivni imunitet. Voda iz gradskog vodovoda u Beloj Palanci i dalje neispravna za piće. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Startup centar u Pirotu trenutno ima 20-ak stanara, inače otvoren je 2019. godine uz podršku nadležnog ministarstva. Ova institucija nastavlja da podržava aktivnosti Pirotskog startup centra. O tome govore gosti Hronike, a sa njima je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Mi se nalazimo ispred Start-up centra. Ovaj centar je otvoren 2019. godine u Pirotu, nastavlja se svojim radom, a nedavno su stigle i sredstva za realizaciju brojnih projekata. O tome nešto više sa zamenikom gradonačelnika Pirota, Milošem Colićem. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. Uskoro će biti potpisan ugovor, da čujemo o kom ugovoru je reč za nastavak realizacije projekata Start-up centra u Pirotu. Tako je, mi smo juče potpisali ugovor sa naše strane, dakle trostrani ugovor, to je grad Pirot, Start-up centar i kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Želim pre svega da podsetim naše građane da je taj kabinet učestvovao u finansiranju i uspostavljanju Start-up centra, kao i sada u programskom delu na čemu im se ovim putem zahvaljujem. Sa druge strane, moram da izrazim zadovoljstvo zbog toga što Start-up centar raste kako po broju kompanije i po broju fizičkih lica koja rade ovde, tako i po tome što se programski razvijaju. Ovo je ulaganje u taj inovacioni ekosistem. Zapravo želimo da pomognemo onim ljudima koji žele da svoje rado stvaraju kako u Start-up centru, tako na drugačiji neki inovativan način putem raznih obuka i aktivnosti koje će biti na programu, o čemu će kasnije moja koleginica Mira, ali sa druge strane ja želim da kažem da ovo ukazuje takođe i dalje na potrebu da se u Pirotu uspostavi jedan trening centar koji će pomoći pre svega kompanijama da pronađu kvalitetnu radnu snagu, sa druge strane pomoći ljudima da se pozicioniraju na tržištu rada što bolje i sa treće strane ono što želim da naglasim jeste da pruži mogućnost onima koji možda nemaju novaca ili ne žele da napuštaju grad, svoj grad Pirot nakon osnovnog ili srednjeg obrazovanja, da nađu šansu da ovde steknu osnovne kompetencije koje će im biti potrebne za dalji rad. Grad Pirot od toga neće odustati, kao ni ZIP centar, nadam se. Šta više, povećat ćemo svoje aktivnosti, angažovat ćemo se, napravit ćemo anketu da vidimo koje su sve to kompanije zainteresovane za uspostavljanje takvog trening centra i na taj način pokušati da utičemo na dugogodišnji nesklad između ponude i tražnje na tržištu rada. Grad Pirot, tačnije za realizaciju projekata, izdvojeno nekih 1,8 miliona dinara.
da čujemo šta je ono što smatrate da su prioriteti, čućemo svakako kasnije od Mire šta će se konkretno realizovati, ali na koji način zapravo sa ovim sredstvima može da se unapredi sam rad? Evo, pre svega da kažem da je Vlada Republike Srbije preko kabineta ministra još 2018. odnosno 2019. izdvojila 5 miliona dinara sada za uspostavljanje, sada 1.836.000 za program. Nadam se da će se ta praksa nastaviti, da će programski deo, odnosno programsko održivost biti podržavana kako od Republike, tako i od grada. Na prošlom projektu, prilikom uspostavljanja Startup centra, imali smo jednu divnu, ja mislim, šestomesečnu obuku za one koji žele da rade u IT industriji i dobar deo njih sa te obuke koje su uspešno završili već žive i rade, odnosno u ovim kompanijama ovde. To će da bude okosnica i ovog programa, dakle podizanje kapaciteta za one koje žele da rade u IT industriji, a stalno pominjem da to nije samo i isključivo programiranje. Pokušat ćemo da uspostavimo nekoliko programa, ne samo na ovom projektu, već i mimo njega, nekoliko programa koji će biti na raspolaganju svima onima koji žele da nešto novo nauče. Takođe, ono što je veoma važno, u narednom periodu, mogu slobodno da kažem u narednim godinama, radit ćemo i na sertifikaciji pružaoca treninga, dakle da ona diploma, sertifikat, uverenje ili šta god bude izdato od strane ljudi koji taj program sprovede, bude validno ne samo u Srbiji, već i u inostranstvu, ali da ponovim, nama je cilj da ljudi ostanu ovde u Pirotu, u svom gradu, da živi i radi. Da čujemo, evo, i iz ugla lokalne samouprave, kako ste vi zadovoljni samim radom centra od 2019. godine do danas? Pa ovako, možemo da podvučemo neku crtu čak i od osnivanja ZIP centra, znači u nekoj 2011. godini, nakon toga Startup centra koji je osnovan 2019. godine, u 2018. smo potpisali ugovor, dokazalo se da je to pun pogodak, zaista, mi smo imali puno onih ljudi koji su nam govorili Pirot je možda premali grad za tako nešto, ispostavilo se da je Pirot preveliki grad za ovoliki startup centar, nama treba još mesta, kompanije dolaze, kompanije se šire. Ono što ja mogu zaista sa zadovoljstvom da kažem, ja sam nekada radio u tom startup centru i presrećan sam što vidi da se širi možda i bolje nego kad sam ja bio tu, to mi je veliko zadovoljstvo da zaključim. Treba da se radi još uvek na vidljivosti, treba da se radi na programima, treba da se radi na inovativnosti. Ono što zaista neki startup centri, hubovi, biznis inkubatori po svetu rade, mi smo zapravo celokupnu praksu odavde satkali od naših iskustava koje smo stekli negde u inostranstvu, razgovarajući sa ljudima koji su tako nešto radili malo duže pre nas u zemljama Evropske unije pre svega. To hoćemo i dalje da nastavimo da radimo i to jeste jedna od aktivnosti na ovom projektu, da se ponovo upoznamo sa uspešnim biznis inkubatorima i startup centrima, kako se oni razvijaju, kako se razvijaju u vreme COVID-a, kako preživljavaju, šta planiraju posle COVID-a, to su sve važne pitanja za nas, ali moje zaista zapažanje je da startup centar radi predivno i da se programski razvija, što me čini veoma srećnim. Hvala najlepše na ovom razgovoru. A sada ćemo od Mire Zlatkov iz Startup centra čuti upravo i na koji način će biti utrošena ova sredstva od 1.800.000, nešto malo više. Mire, dobro jutro, hvala na vremenu. Evo, ja sam već i postavila pitanje gde ćete to utrošiti ova sredstva, zašto su ona namenjena i koji su vam glavni ciljevi. Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Kao što smo čuli i malo čas od zamenika gradonačelnika, ovo je sad nastavak naše uspešne saradnje sa Kabinetom ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Oni su ovog puta podržali naš plan rada za 2021. godinu i za nas je to zaista jako značajno, jer će biti puno aktivnosti, puno događaja koje možemo da ponudimo našim stanarima i korisnicima uopšte. Tako da će to zaista obogatiti jedan set usluga koji mi već u Startup centru pružamo.
Mi smo nekako sve aktivnosti koje smo planirali podelili u dve grupe, a naravno na osnovu inputa koje smo dobijali kako od naših korisnika i stanara, tako uopšte od preduzetnika koji su nam se obraćali za pomoć. Tako da smo, kao što sam rekla, napravili te neke dve grupe aktivnosti. Prvo se odnosi na podršku preduzetništvu, pre svega smo akcenat sada stavili na žensko preduzetništvo. U okviru toga bit će održane niz edukacije gde će učesnici imati prilike da se informišu o dostupnim sredstvima za finansiranje, o mogućnostima za umrežavanje i povezivanje radi lakšeg poslovanja i funkcionisanja. Takođe će imati priliku da uz stručnu podršku pripremaju i svoje aplikacije za konkurisanje na neke od dostupnih fondova za finansiranje. Imaćemo kreiranje jednog virtuelnog inkubatora gde će pet preduzetnica koje budu izabrane dobiti jednu stručnu i mentorsku podršku u razvijanju svog poslovanja, razvijanju svojih usluga i proizvoda, mentorsku podršku u okviru digitalnog marketinga radi promocije svojih proizvoda, pravljanje nekog novog dizajna proizvoda i usluga koje budu radili, tako da će to zaista biti značajno za preduzetnice koje su tek na početku svog poslovanja. Onaj drugi deo? Onaj drugi deo se odnosi na razvoj ovog IT sektora. Mi smo sa tim aktivnostima, kao što je takođe zamenik gradonačelnika napomenuo, krenuli u prilikom otvaranja startup centra. Sada će ovo biti nastavak tih aktivnosti. U okviru ovog dela imat ćemo jednu veliku IT konferenciju, nekoliko meetup susreta sa nekim temama za koje IT zajednica prosto bude iskazala interesovanje. Imat ćemo jednu naprednu obuku iz programiranja koja će upravo biti nastavak one osnovne obuke koje smo imali u okviru programa otvaranja startup centra. Ovde smo sad uključili i učenike srednjih škola, pripremili smo jedan program i za njih. Oni će se upoznati sa inovacionim ekosistemom kako kroz startup centar u Pirotu, tako i kroz posetu naučno-tehnološkom parku u Nišu. Planirali smo jednu studijsku posetu startup centru u regionu kako bi razmenili iskustva i videli kako to neko drugi radi i preneli kasnije to u naš rad. I ovog puta smo se odlučili da najmlađe uključimo u ove naše aktivnosti kako bi od tih najranijih doba krenuli da ih upoznajemo sa tim inovativnim ekosistemom, sa nekim zaista zanimanjima koje će u budućnosti biti aktuelne. Na koji način planirate te najmlađe da uključite u... To će biti učenici osnovnih škola koji će imati priliku da prođu jedan kurs robotike. To će biti nekih 8 radionica, tako da se nadamo da će to njima biti zaista interesantno i da ćemo eto nekako uspjeti da ih upoznamo uopšte sa tim svetom inovacija. Na teritoriji Pirotskog okruga epidemiološka situacija je trenutno povoljna sa tendencijom prelaska u nesigurnu. U Pirotu je vakcinisano više od 50% punoletnog stanovništva. To, međutim, kažu epidemiolozi, i dalje nije dovoljno za sticanje kolektivnog imuniteta. Pirot tek posle punih 6 meseci od početka masovne vakcinacije u Srbiji ima 50% vakcinisanih građana. Situacija u Pirotskom okrugu od opštine do opštine se razlikuje. Za dostizanje kolektivnog imuniteta neophodno je ubrzati proces vakcinacije, kažu stručnjaci Zavoda za javno zdravlje. Zadnja dva meseca izuzetno se usporila vakcinacija. U prvim danima i prvim mesecima kada je vakcinacija se radila na vakcinalnim punktovima se vakcinisalo nekada dnevno od 800 do 1000 lica. Sada je to izuzetno mali broj na nivou okruga između 40 i 50 i to u zadnje dve nedelje se malo povećao broj, inače je ta cifra bila još manja u početkom jula i krajem juna meseca. Sve to negde projektuje se na epidemiološku situaciju.
Zainteresovani građani za vakcinaciju treba samo da odu do vakcinalnog punkta bez prethodnog prijavljivanja na portalu e-uprava, kako je bilo na početku vakcinacije u Srbiji. Sad imamo dovoljno vakcina, ali ljudi se ne prijavljaju za vakcinaciju. Da bi sada dostigli nivo, odnosno obuhvat od 70%, mi bi morali u narednih mjesec dana da vakcinišemo istim intenzitetom kao na početku. Znači od 600 do 800 dnevno, da bi dostigli do početka septembra taj neki najmanje 70% populacije. Moralo bi planski da se radi. Epidemiološka situacija u okrugu je povoljna, ali vrlo lako može da se pogorša, kažu u zavodu, jer su sa dolaskom leta i popuštanje mera ljudi polako počeli da putuju i okupljaju se. Iako je intenzitet virusa u populaciji nizak, ne treba se previše opuštati. Treba misliti jer će jako brzo proleteti i doći septembar, oktobar, kada već preti opasnost od tog zatvorenog prostora, kada se vraćamo u kolektive, deca u škole, u vrtiće, na radna mesta. Znači, tek onda konglomeracijom ljudi na jednom mestu u zatvorenom prostoru pogodovaće širenju virusa. I sada ga ima. Zavod za javno zdravlje, koji usko sarađuje sa domovima zdravlja u okrugu koji organizuju vakcinaciju, ima dovoljne količine Pfizer i Sinopharm vakcina. Trenutno je nedostupna Sputnik V vakcina, dok je AstraZeneca povučena jer je za nju vladalo slabo interesovanje. U Srbiji su u poslednja 24 sata registrovana 292 novoobolela građanina od virusa korona. Od posledice infekcije preminule su dve osobe. Hospitalizovana su 364 bolesnika, od kojih je 13 na respiratorima. Voda iz gradskog vodovoda u Beloj Palanci dalje je neispravna za piće. Zamućenje je nastalo posle nedavnih obilnih padavina, a posle ovih vremenskih nepogoda u Beloj Palanci proglašena je i vanredna situacija. Osim kontrole vode za piće, stručnjaci Zavoda za javno zdravlje Pirot tokom leta kontrolišu i kvalitet voda za plivanje i rekreaciju. Tropske vrućine ovog leta ne zaobilaze ni Srbiju. Kupanje je u Pirotu gotovo nemoguće na Nišavi. Zato je tu zatvoreni bazen, planinske reke ili gumeni bazeni koje gotovo svaka druga kuća u Pirotu ima. Svako od nas traži najbolji način da se osveži. Kako podnosite ove vrućine? Podnosimo ih baš što moramo. Kako mora, je li tako? Da. Kako se raslađujete ovih dana? Pa znaš šta, ja sam sa sela i sad vršao u najveću, ali u polje duva vetar i nije tako strašno. I nije teško kad je vrućina ili jest? Teško je samo u polje vetar duva, ovdje gleda nema nigdje da mrne ništa. Što se tiče posla, gledam da sve obaveze ispod završavam pre podne. Na poslu sam, izađem, doručak kupim i posle toga kancelari ili negdje neka hladovina, klima. Ima li hladovine? U kancelariji, što se tiče posla, nema, ali klimu koristimo i rasklađujemo se. Obično se leti, kupamo i gledamo da se tako rasladimo, idete li negde na kupanje? Da, ali obaveze su velike, tako da ne postiže se. Vikend jedino kad dođe, ali tako da jedino tad. Zavod za javno zdravlje Pirot, pored provere ispravnosti vode za piće, jednom nedeljno kontroliše kvalitet bazenskih voda u okrugu. U Beloj Palanci voda i dalje nije za piće, a ne radi ni otvoreni bazen jer voda nije adekvatno kvaliteta za kupanje i rekreaciju. Zamućenje posle obilnih kiša i dalje je prisutno. Razlog je vanredna situacija koja se tiče vodosnabdevanja prouzrokovana obilnim padavinama, tako da evo već druga nedelja kako bazen nije u funkciji za kupanje. Pa trenutno voda u Beloj Palanci iz gradskog vodovoda nije ispravna za piće i niti za pripremu hrane. Tako da ljudi se snabdevaju iz alternativnih vidova snabdevanja. Štab za vanredne situacije Bela Palanka je obezbedio i vodu iz cisterni koje se redovno pune i dovoze građanima Bele Palanke. U ostalim opštinama okruga situacija je stabilna, kaže dr. Jovanović. Kontrolišemo u Pirotu zatvoreni bazen Senjak, gde je voda ispravna, znači može se koristiti za kupanje tokom ovog perioda. U Pirotu, u Babušnici i Dimitrovgradu trenutno nema problema što se tiče vodosnabdevanja.
Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, u toku je druga faza izgradnje kupališnog kompleksa u naselju Senjak. Iz lokalne samouprave ističu da bi već narednog leta Piroćanci mogli da uživaju na otvorenom bazenu. Osim posredovanja između poslodavaca i onih koji traže posao, Nacionalna služba za zapošljavanje za nezaposlene organizuje i raznovrsne obuke. U Pirotskoj filijali ove službe danas je organizovana dodela sertifikata polaznicima obuke za vođenje poslovnih knjiga. Sertifikate uspešno završenoj obuci za vođenje poslovnih knjiga dobilo je 13 polaznika, od kojih je u toku trajanja obuke četvoro dobilo i posao. Reč je o projektu koji na nivou cele Srbije realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje u saradnji sa nemačkom organizacijom GIZ. Još jednom želim da čestitam na postignutom uspehu, na sertifikatima koje ćemo vam uručiti, na znanju koje ste stekli. I jednostavno, tržište diktira da moramo stalno da se usavršavamo, stalno da stičemo nova znanja i Nacionalna služba je tu negde koja pokušava da sve te nove trendove, uslovno rečeno, isprati. Obukom koja je organizovana online obuhvaćeno je 200 nezaposlenih, uglavnom ekonomske struke i povratnika iz inostranstva po sporazumu o readmisiji. Ono što sam ja zapazila je da su polaznici obuka bili redovni, pohađali redovno, bili pohvaljeni od strane samog predavača, a i predavač je bio pohvaljen od strane samih polaznika, tako da je obuka stvarno bila uspešna. Ono što sam ja zapazila prilikom, odnosno tokom obuke, nekoliko lica su se zaposlila, odnosno nekoliko polaznika obuke, jedno četvoro njih su se umeđu vremenu i zaposlila, ali oni su mogli da nastave sa obukom, s obzirom da je online obuka bila i njima je sav materijal bio dostupan tokom celog dana. Obuku polaznika u okviru ovog projekta sprovodio je Narodni univerzitet iz Niša. Filijala Sutra u saradnji sa opštinom Dimitrovgrad u ovoj opštini organizuje sajam zapošljavanja. Učešće na ovoj manifestaciji potvrdilo je 25 poslodavaca sa teritorije Dimitrovgrada i Pirota. Oni su iskazali potrebe za 250 radnika različitih kvalifikacija, među njima konobari, kuvari, recepcioneri, administrativni radnici, vozači. Sajam se održava u Sportsko-rekreativnom centru u Dimitrovgradu i počinje u 10 sati. Udruženje građana Kuća za nas iz Ljuberađe realizuje projekat pod nazivom Kompostiraj, profitiraj. Projekat je počeo 1. jula i traje do 31. decembra ove godine. Cilj je uvođenje sistema kompostiranja kroz informativnu kampanju i edukaciju građana. Biće uključeno 10 poljoprivrednih proizvođača sa područja opštine Babušnica. U udruženju kažu da na ovaj način žele da povećaju svest o životnoj sredini i kakve su sve koristi kompostiranja za domaćinstvo. Planiraju da projekat kompostiranja kao načina za upravljanje biorazgradivim otpadom uključe i u plan razvoja opštine Babušnica od 2021. do 2028. godine. Udruženje građana Kuća za nas osnovano je u oktobru 2019. godine i to s ciljem da se poboljša položaj osoba sa invaliditetom u Babušnici. Iz gradskog odbora pokreta socijalista u Pirotu u saopštenju za javnost navode da najoštrije osuđuju ponašanje opozicionih medija i opozicije u plasiranju laži i izmišljotina, kako navode, ubica i koljača Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. U saopštenju se dalje navodi da je cilj političke eliminacije predsednika Srbije Aleksandra Vučića i ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina. Predsedniku Srbije i ministru unutrašnjih poslova pokret socijalista Pirot u saopštenju pored ostalog poručuje da istraju u svojoj borbi protiv ovakvih monstruoznih bandi i da narod Srbije ne naseda na izjave mesara i koljača, navode iz gradskog odbora pokreta socijalista u Pirotu.
Nadomak sela Gostuša u mestu zvanom Ponor juče je obeležen praznik pored obročnog krsta koji je posvećen svetom Kiriku i Juliti. Kraj ovog krsta Gostušani decenijama obeležavaju ovaj verski praznik kojeg zovu Gorešnjak. I ovog puta okupio se veliki broj meštana Piroćanaca, ali i građana iz drugih krajeva zemlje. Ovogodišnji kolačar je Golub Jocić, koji sa porodicom više od dve decenije živi u Dobanovcima kraj Beograda. Krst se nalazi na njegovom imanju. Jocić kaže da iako više od dve decenije ne živi u Pirotu, korenima je čvrsto vezan za svoje rodno selo. Obnovio je rodnu kuću i sa porodicom često dolazi u rodni kraj. Naredni kolačar je meštanin Vlasta Petrović. Skupu je prisustvovala i arheolog Muzeja Ponišavlja Milica Ilić, koja je rekla da su obročni krstovi izuzetno važni za tradiciju jednog naroda, posvećeni su određenom svecu, pružaju zaštitu i čuvaju porodicu. Korisnici prava na dečji dodatak, čija deca polaze u prvi razred osnovne škole, treba da se jave u Gradski uslužni centar u Pirotu oko ostvarivanja prava na jednokratnu novčanu pomoć, obaveštavaju iz gradske uprave. Ovo pravo ostvaruje se od 1. avgusta do 30. septembra. Korisnici treba da se jave na šaltere 17 i 18 jedinstvenog upravnog mesta. Uz popunjeni obrazac prilaže se očitana lična karta podnosioca zahteva, fotokopija kartice tekućeg računa i potvrda iz škole o upisanom prvom razredu. Muzičko takmičenje Srbije u ritmu Evrope ove godine biće održano po planiranom formatu. Opština Babušnica ima svog predstavnika na ovom prestižnom takmičenju, 15-godišnju Anđelu Stanimirović. Se fue sin saber que yo si lo amé. Se fue sin creer en mí. Perdí la razón, sangré tanto amor que aún hoy siento el vacío. Ovim anđelskim glasom Anđela Stanimirović osvojila je i publiku, i žiri, i organizatore muzičkog takmičenja Srbije u ritmu Evrope. Anđela će predstavljati opštinu Babušnica na ovom prestižnom muzičkom takmičenju. Ja od malena volim da pevam i čim sam saznala za ovo takmičenje, shvatila sam da će to biti veliki uspeh u mom životu, tako da ću nastaviti da guram u ovom pravcu. A pevaću pesmu na španskom, zove se Amanecer, predstavljaću Babušnicu i učestvovaću sa folklorom zajedno. Prvi deo spota će biti u avgustu, drugi u septembru. U septembru treba da izađe pesma i dalje isto i takmičenje. Odabrani učesnici će imati priliku da svoj vrhunski talenat za pevanje i ples usavršavaju tokom sedmomesečnih priprema sa trenerima glasa kao i umetničkim direktorima scenskog performansa programa Ritam Evrope. Pa u početku sam imala probe, dolazili su iz Beograda koji rade tamo, ali sada sama vežbam uglavnom ili sa drugaricama koje igraju sa mnom. Imamo dva puta nedeljno probu i Srbija u ritmu Evrope je najveće dečije muzičko takmičenje u zemlji, namenjeno je takmičarima uzrasta od 14 do 21 godine, deci i omladini Republike Srbije koja su vrhunskog talenta za pevanje i ples. Podršku deci i omladini Srbije daju i ambasadori zemalja Evrope, Evropske unije, Australije i Izraela. Program Srbija u ritmu Evrope će se ove godine emitovati uživo na Prvoj srpskoj televiziji. Pobednik će biti odabran kombinacijom glasova stručnog žirija, žirija gradova i opština učesnika, televizijskog programa Srbije u ritmu Evrope i gledalaca koji glasaju putem SMS-a. Verujemo da će Anđelin nastup biti veoma zapažen. Detaljnije o događajima u Babušnici večeras o 21 sat u novom izdanju Lužničke hronike. A sada o sportu. Fudbaleri Radničkog su u trećoj trening utakmici poraženi od Timoka i Zaječara sa 0:1. Ipak trener Belih Marko Vidojević ističe da su vidljivi rezultati svakodnevnih treninga i da će Radnički spremno dočekati sezonu.
Fudbaleri Radničkog izgubili su juče na domaćem terenu od Timoka iz Zaječara minimalnim rezultatom. Jedini gol na meču u drugom poluvremenu postigao je Kinsley. Ovo je treća trening utakmica, Bela očekuju još tri probe pred početak prvenstva koje počinje 15. avgusta. Trener fudbalskog kluba Radnički Marko Vidojević kaže da igrači redovno treniraju i da se juče video boljitak u domenima na koje je ukazivao od svog ponovnog dolaska na klupu Belih. U jednoj utakmici koja je bila dosta specifična, teška za igranje, naravno po tropskoj vrućini, po nekim uslovima koji nisu baš za fudbal, ali to se osjetilo na samoj utakmici u jednom malo slabijem ritmu. Rezultat negativan, ali utisak dosta povoljniji nego u prve dve utakmice i to time sam svakako zadovoljan. Pogotovo u tih nekih 60 minuta u kojim smo bili u nekom sastavu koji bi trenutno, kako stvari stoje, treba da nosi tu priču. Posle toga u drugom poluvremenu dosta izmena, dosta prekida utakmice, dosta slabiji ritam. Pobeda tima kako je novi prvoligaš i ne brine nas generalno, kažem, mi smo ono što smo trebali da uradimo juče napravili. Prelazni rok traje još mjesec i po dana, a neophodno je pojačati određene pozicije, ističe Vidojević. Da ide lako, ne ide, ali specifičnost toga jeste što ima slobodnih igrača, ali oni ne opredeljuju se tako lako i tako brzo da dođu. Kontakat imamo svakodnevno, baš u velikoj meri, ali nadamo se da ćemo uspjeti da popunimo ta mjesta u što je kraćem roku moguće sa adekvatnim igračima. Mi imamo mogućnost dovesti igrača, da li je to u ovom momentu nećemo da radimo, nećemo da gomilamo i da dovodimo čisto da bi se rekli da smo doveli. Bićemo i tu malo strpljivi, bićemo oprezni u neku ruku i probati da dovedemo pre svega ozbiljne i prave ličnosti u kluba, tek onda i normalno da imaju određeni igrački kvalitet. Narednu trening utakmicu Radnički igra u subotu u Knjaževcu. Protivnik Belih je ekipa Timočanina, a meč počinje u 18 sati. Posle Knjaževca, fudbaleri Radničkog će na svom terenu igrati protiv pirotskog zonaša, ekipe fudbalskog kluba Jedinstvo iz Pirota. Generalnu probu Beli će imati sa Dinamom iz Vranja, a mjesto održavanja meča znaće se posle izvlačenja žreba. To bi bilo sve u današnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.